Kako imati pozitivan stav prema današnjem svetu i ostati na pravom putu? Majka mi non stop govori kako sam negativan u vezi svega, a to je zato što shvatam kako funkcioniše ovaj svet danas i ja sam ogorčen time. Pokušavam da se suzdržim gde god je moguće, ali ne uspevam i mlad sam, trudim se da se bavim pametnim stvarima, čitam Bibliju, molim se Bogu, ali svakodnevno se susrećem sa neprijatnostima, ne mogu tako lako da ignorišem. Šta da uradim? Prvo, ne trebaš ti majci da pričaš kako ti gledaš ovaj svet, kad ona to gleda drugačije. Znači, ti glumi da je sve okej. Okay. Ako budeš pričao šta misliš, ljudi će oko tebe da te gledaju drugačije, misliće da si u sekti, da si zastranio, da si lud, da ti treba psihijatar. Znaš? Znači, postoji jedno pravilo, u šta gledaš, u to se pretvaraš. Znači, bavi se pametnim stvarima, toliko lepih stvari ima u ovom svetu. Ti gledaš šta rade budale, oj, ti si ogorčen, čuj, ti si ogorčen. Ko te tera da ti gledaš gadne stvari? Skloni se od budala, toliko ima lepih stvari koje možeš se baviš. I na internetu, i u prirodi, imaš planinarska društva, upiši se, pa idi šetaj po planini, upiši se u školu gusala kod Vukovice Sandića, idi u školu jahanja, nabavi kera, imaš 1000 opcija kako možeš, razumeš, najlakše je biti, razumeš, plačko. I kukator, razumeš, kuka, ne valja, ovo, ja sam ogorčen, šta si ti ogorčen, brate, gledaš ta kakve su te lepe stvari Bog dao i ti da budeš ogorčen. Razumeš, nema razloga da budeš ogorčen, treba da budeš... Život je lep. Život je lep, brate, uživaš toliko pametnih stvari, isključiš se, ne slušaš, ne gledaš šta rade budale, ma ne interesuje to uopšte. Evo vidiš šta je bilo ovo, pa ne interesuje, brate. Ovo je skočio s petog sprata, da, šta me briga što je skočio s petog sprata. Sja bajem, razumeš? Šta rade padavičari i buzdovani, razumeš? Ne interesuje. Gledaš svoja posla, uživaš u životu, brate. Tako radi. Pozdrav za vas, teo bih da postavim pitanje Miroju. Imam 20 godina, od mojih 15-16 imam mnoštvo problema sa sinusima. Bio sam na raznim pregledima, ustanovili su mi polipe na sluzokoži u nosu. Radio sam operaciju, to su odstranili i jednu godinu dana nisam imao nikakvih problema. Nakon godinu dana se sve to vratilo. I opet se pojavili polipi, doktor mi je rekao da opet treba operacije, ne zna da li će se opet pojaviti itd. itd. Šta vi preporučujete, kako da on to zaleči? Ja mislim, prijatelju, da su ti polipi zbog NATO bombardovanja. Znači, da nije polipi, u Srbiji nije bilo polipa u nosu dok nije bilo NATO bombardovanja. Posle, od 99. godine, znači sve... klempave uši i polipi, to je, znači, epidemija. I meni su uši malo počeli, ne znam da li primeđu, ako gledate one stare emisije, od 99. i meni se malo uši su počeli da se krive. Znači, prijatelju, problem sa polipima jeste problem sa infekcijom. I problem sa sinusima je problem sa infekcijom. Osim ako imaš krivu nosnu kost, pa onda mora da ideš na operaciju da ti to isprave da bi mogao da dišiš. Ali ako imaš te polipe, znači, to znači da mnogo nezdravo živiš. To se rešava. To ti isto kao kad neko ima bradavice. Znači, bradavice su benigni tumori, znak slabljenja imuniteta. Ljudi koriguju navike, očiste organizam i bradavice se same povuku. Ti dođeš kod lekara, on neće ti kaže da koriguješ navike. Daj mi to da spržimo. I on ti sprži bradavicu, ono izrastu ponovo. Tako i ovo. Ti možeš da čistiš, ili ne znam, ima masna tkiva. Oni ode na operaciju, oni mu skinu masnu tkivu operacijom, ono se ponovo stvori. Znači, ono nastaje iznutra. Polipi nastaju iznutra. Mora iznutra to da se rešava, ne operaciju. Ideš na operaciju, što bi rekla moja babanđa. Ili Bjelo Pavlić. Znači, ako ideš na operaciju, onda će opet da ti bude dobro mesec, ovaj godinu dana, možda i kraće. I tako ideš često na operacije. Pazi, to je lakša opcija da ideš na operaciju. Teža opcija je da koriguješ navike. Pazi, moraš da ostiš cigare. Moraš da ostiš kafu. Moraš da ostiš alkohol. Moraš da batališ meso. Moraš da ideš na vreme da spavaš. Moraš da batališ kamenjarke. Moraš da se šetaš po prirodi. Da budeš na čistom vazduhu.
Znaš da udišeš čist vazduh, bato, a ne da udišeš ovo smog u gradu, još ako živiš u Beogradu, Nišu, Novom Sadu. Znači, lakše da odeš na operaciju. Brate, dođeš tamo. Imaš, pazi, pošto sad imaš, pošto imaš zdravstveno osiguranje, operacija je džabe. Možda ćeš da čekaš 3-4 meseca, razumeš, dođeš na red, pošto je džabe. 3-4 godine. Pa dobro, malo pričekaš. A malo? Tamo, staviš to evrića, razumeš, doktoru i preko veđa će te ubaci. A tako se ubrzava vreme? Tako se ubrza, tako se ubrza, tako možeš da ubrzaš vreme. Razumeš, to ti je mašina za odlazak u budućnost. 100 evrića. I, znači ima lakši i teži put. Lakši je operacija. E, da žmata, ali te vseku, da dosta. Posle malo i uši će te zakrče. I ovo. To je lakša opcija. Teža opcija je koriguješ navike. Ako koriguješ navike, očistiš organizam, inhaliraš se čajem od nane, postoji jedan prah. Zove se sinusi. Imaš recept u knjizi doktora Šulca. Lečenje iz lečih bolesti. Koristi se ljutić, mirika, beli luk u prahu i ljuta paprika u prahu. To se izmeša, stavi se ovako malo prsta i kodi što šmrkaju kokain, ali ovde ti ne šmrćeš kokain, nego šmrćeš prah lekovitih biljaka. I onda ti to čisti disajne organe. Ali moraš zdravo da živiš, ako ne živiš zdravo, ništa ti neće pomoći. Ali operacija je sigurica. Znači, ne moraš ništa da menjaš, brate, odeš na operaciju. Malo će ti bude neprijatno 7 dana i posle si godinu dana miran. I samo tučiš, znači pljeskavice, ćevapi, čkembići, razumeš, kolenice, svinjske. Do kolenice. Do kolenice. Razumeš, uveče, splavovi, kamenjarke, razumeš. Jednom se živi. Tako da to su opcije A, opcija B, ti izaberi. Znaš kako piše u Bibliji? Kaže Bog, pre tebe stavljam život ili smrt, ti izaberi. Ja ti savjetujem, izaberi život. Znači ti, prijatelju, izaberi šta hoćeš. Hoćeš operaciju ili da se mučiš. Da koriguješ se ovo. A teško je? Teško je, bro. Teško je. Teško. Ali ja bih samo malo ovo, ako može ovo. Ne, znate problem. Kako meni kaže? Dobro je, kaže, lepo je što Miroljub priča. A može on malo da, znaš? Da se malo smanji. A malo, kaže, mnogo bre, rigorozno. Tero stavim meso, kaže. Gde meso, bro? Svakoga dana jedan ćevape i to ćevape. Sve. Kako, kaže, ja ne mogu da funkcionišem bez mesa. Skoro sam bio tu u Leskovcu, neke račune da platim i ova žena tamo što radi me prepoznala, kaže, izvidite, imate nešto za sinuse? Prekodate šta, to vam je rekao infekcija. Ako mora korigujete navike, kad treba vam mese da izbacite. Kaže, da ja meso da izbacim, kaže. Znači, teško. Rekao, soju umesto mesa. I onda jednom kad sam prolazio tamo, ja imao za doručak soju, pravio one pljeskavice od soje, ja joj napravio jedan sendvič. I prolazio i rekao, evo donao sam sendvič od soje da probate. Ako se svidi, rekao, izbacite meso. Jer mnogi koji su probali soju, sojine komadiće, sojine šnicle, batalili su meso. Mnogo je ukusno. Ukusnije od mesa. Ukusnije. Kako se leči helikobakterija? Ženska osoba je u pitanju, lekari kažu samo antibioticima. Samo, isključio. Potrebni su antibiotici, ali prirodni. Najbolji prirodni antibiotici su beli luk i jedna biljka koja se zove ehinacea. Pored toga, dobar antibiotik je ljuta paprika, zatim sve što je na bazi vitamina C, najbogatije biljke u vitaminu C, kivi, limun, pomaranđa, sveži kupus, itd. Znači, problem možda se reši, ali mora da se koriguju navike. Kad se koriguju navike, organizam, i kad se očisti organizam, organizam sam reguliše nivo bakterija koje treba da ima u svom organizmu. Mi u organizmu imamo bakterije, te korisne bakterije koje obavljaju razne funkcije. Jedna od njih je proizvodnja vitamina B12. To rade bakterije. Tako da, problem može se reši. Možete vi da pijete te antibiotike, ali kad pijete puno antibiotika, onda te bakterije postanu otporne na antibiotike. A kada očistite organizam i uzimate, na primjer, tinkturu imunotonik, imunoplus, na bazi belog luka i ehinace, onda to je prirodni antibiotik. Bakterije ne mogu da budu otporne na beli luk, da postanu rezistentne. Beli luk kida bakterije, razumeš? Ehinacea takođe.
Možete sami to da napravite, imate u knjizi od doktora Šulca, lečenje izlečivih bolesti, možete da kupite preko sajta ipadmaproizvodi.com, znači morate pređeti na biljnu ishranu, kafa da se izbaci, rafinisani proizvodi, gazirana pića. Tako opet, lakši put je antibiotici, samo... Tabletica i... Tabletica, samo pitanje koliko to može da pomogne i na duže staze. Bez korigovanja navika nijedan zdravstveni problem ne mu se reši. Ni tinkture ne pomažu, mogu da pomognu da trenutno bude malo bolje i ovo ono, ali korigovanje navika je ključ za svako ozdravljenje. Da li i koliko je zagađenost vazduha u Beogradu štetna po zdravlje? Ja smatram da te priče da je Beograd najzagađeniji grad na svetu i Skoplje, da su to notorne laži, kao što su laži 90% stvari koje se objavljuju preko ovih mainstream medija, znači ili polulaži ili laži. Vi u Beogradu praktično nemate industriju, kako može Beograd da bude zagađen, najzagađeniji grad na svetu. Pa znate vi kakvi su gradovi na zapadu. Vi u Beogradu imate imate dve trake na autoputu. Retko gde, ja ne znam u Beogradu da li ima negde tri trake. Ima tamo u Kneza Miloša tri trake u jednom delu. Ovde tri trake, a vamo dve trake. U jednom smeru. Ima pet traka u Kneza Miloša. Pa tri trake u jednom, dve u drugom. A vi u Americi imate po pet traka u jednom smeru. Gde su gradovi? Po pet traka. Možda i više. Razumeš? Pored toga, vi u Americi imate takvu industriju da je to neverovatno. To samo oni veliki dimnjaci, samo kulja dim. Kako vi imate industriju u Beogradu. Tako da to su lovačke priče, ali ljudi veruju u gluposti, veruju. Sigurno da je vazduh zagađen u Beogradu, ne može se porediti za vazduh na selu sa vazduhom u Beogradu. Ali da je Beograd najzagađeniji grad iz Skoplje, to što oni veruju, to su nebuloze. To su budalaštine. To je, znaš kakve su to informacije? To je ko ovo što pričaju za NATO bombardovanje. Ima jedna doktorka, kupio sam tu knjigu, doktorka sa medicinskog fakulteta VMA. Zaboravio sam kako se zove ta doktorka, je napisala knjigu ona. O dejstvu osiromašenog uranijuma na zdravlje. I ona u toj svojoj knjizi navodi što kako se ovo raspade, šta je alfa raspad, šta je beta raspad, šta je gama raspad, ba, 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 ovo, ono. Ovo neke osnovne stvari iz fizike. I onda ona kaže, utvrđeno je analiza zemljišta na Kosovu da je koncentracija radioaktivnog zračenja 1000 puta veća od normalnog. I referenca. Ja sad uzmem tu referencu da vidim ko je to objavio. Ono neki novinar sa Kosova objavio, stručnjak, novinar, on je objavio tekst, i ona citira tekst iz novina gde je neki novinar objavio, znači ona citira žutu štampu. Pazi, doktor koji piše o, ali naravno niko neće da pogleda referencu odakle njoj taj podatak. 1000 puta veća koncentracija. Dobro, važno. Tako da, znači, ljudima, i onda će da bude priča, eto, mi smo bolesni u Srbiji zato što imamo najzagađenije gradove. Znači, uvek je neko drugi kriv. Uvek je nešto drugo krivo, a ne ono što je... Uvek je nešto drugo uzrok stradanja, a ne ono što je pravi uzrok. Ljudi veruju u gluposti, razumeš, završili su ove goveđe škole, ništa ne znaju o životu, razumeš, ko tela, da mu, be... I ti njima možda prodaš informaciju kako hoćeš. Ne može nikad, ne može u mainstream medijima da se pojavi neki pametan čovjek da nešto kaže. Jer svi ti stručnjaci, naučnici su u sistemu. I oni kad bi nešto rekli suprotno onoga što sistem od njih očekuje, oni bi izgubili licencu, izgubili bi posao. Znači, svi ti stručnjaci iz sistema, to su sve ljudi koji su ucenjeni. Ne smije niko da šukne. Ali najbolji podatak je ovo što je objavila ova advokatica iz Novog Sada, što radi sa doktorkom Jovanom Stojković, kako se zove, zaboravio sam ime, Donić, Minika, tako nešto, zaboravio sam. I kaže, istraživanje, kaže, samo 2% medicinskog osoblja se vakciniše.
Pazi, 2% medicinskog osoblja se vakciniš. Oni znaju šta su vakcine, ba. Ali niko njih ne sme da progovori o tome. Mi su gubili posao. Tako da mi živimo u svetu laži, manipulacije. Skloniš se, brate. Ljudi hoće laž, ljudi hoće prevaru, trče u grad da budu prevareni, jer misle da je tamo. Razumeš, to ti je ko mišolovka. Ljudi su postali ko miševi. Razumeš, dođu na mišolovku i pogledaju. Tako ljudi trče u gradove i oni s njima manipulišu. Znači, isključi se, gleda svoja posla, nek pričaju oni šta god hoće. Zagađen Beograd, zagađeno. Gleda svoja posla. Ovaj svet propada. To je definitivno tako dalje. Jer su ljudi to izabrali, ljudi vole destrukciju. Ali vi možete gledati Pragmatikos, da se edukujete i da preduzmete dobri korak u svom životu i da ne budete deo iz manipulisane rulje. Ali, ćutiš, ne pričaš mnogo. Ako oni misle da si ti isto kao i oni, polupanac, gledaš, ćuti, da je. A imaš devojku, imam. Pa njega nikad nismo videli. Pa, ona je malo stidljiva, znaš, ovo. A izlaziš uveče, izlazim, ali ja ovako više po prijatnim žurkama, ovo, znaš, ne volim prosplaviti, ovo, to mi je malo, ono. Pričaš ono što se njima, razumiješ, samo da otkačiš padavičare. Ti njima pričaš, razumiješ, to. Da. Pozdrav, prvo da spomenem, Miroljub je loše pročitao, nije Martin Brutal, nego Marlon Brutal. E, dobro. A sad pitanje. Da li će ljudi koji su na strani Boga u poslednjim vremenima činiti čuda? Tako je, ljudi će u poslednjim vremenima činiti velike čuda, koji su na Božoj strani. A to su čudo obraćenja drugih ljudi, da i oni budu na Božoj strani. To je najveće čudo. A ako misliš ona mađioničarska čuda, da će da pomeraju nameštaj i ovo, ono, takvi čuda neće biti. Tako da, tokom istorije je Bog vrlo retko činio čuda, na ta čuda na koja ti misliš. Ali bit će čuda. Piše u Bibliji, imaš tamo, sećam se u knjizi proroka Joela, kaže, sinovi tvoji će činiti i to, možda čitaš knjiga proroka Joela. A glavno čudo je kada loš čovjek postane dobar. To je najveće čudo. Znaš. To je najveće čudo. Zamislimo da smo 2000 godina nazad. Hrist ribom i hlebom hrani masu ljudi, među masom Miroljub i Novak Đoković. Na jednom iz mase se javlja i Miroljub viče, a mi smo dizajnirani kao biljojedi, dok Hrist gleda ko je to rekao. A s druge strane javlja se Novak, e, a je li ima glutena u hlebu? Ništa to kad bi se tako desilo. Isus bi te pogledao, nasmio bi se. I ti bi iz njegovog osmeha sve zaključio, sve bi ti bilo jasno. Pomože Bog, poštovani voditelju, i pozdrav za vašeg gosta. Pitanje za njega. Ukoliko su zvezde udaljene milijardama svetlosnih godina od nas, kako možemo da ih vidimo, jer svetlosti treba toliko vremena da dođe od njih do nas? Zvezde nisu udaljene milijardama svetlosnih godina. Upravo oni govore da su zvezde udaljene milijarde svetlosnih godina i da je zato svemir star milijarde svetlosnih godina. Milijarde godina, jer trebaju milijarde godina da bi svetlost došla do našeg oka. Oni su utvrdili glavni argument koji oni koriste za to da su zvezde udaljene milijarde svetlosnih godina, jeste crveni pomak, koji oni interpretiraju da crveni pomak nastaje kada se nebeska tela udaljavaju od nas. Tačno je da nebeska, da tako nastaje crveni pomak u spektru svetlosti. Međutim, crveni pomak može da nastane i od rotacionog kretanja. Jedan poznati astronom koji je zbog svog otkrića imao velikih problema, dr. Halton Erb, koji je doktorirao sa pohvalama, sa cum laude, koji je radio na Palomar observatoriji, on je usnimio fizički kontakt između galaksije koja ima mali crveni pomak i kvazara koji ima veliki crveni pomak. Znači, fizički kontakt je usnimio, što pokazuje da ta evolucionistička tvrdnja o crvenom pomaku, da
objekti koji imaju veliki crni pomak su jako udaljeni, a objekti koji imaju mali crni pomak su jako blizu. Imaš u mojoj knjizi Nauka i problem smrti na mom sajtu mirljivpetrović.com objašnjenje o starosti univerzuma, tako da ta priča jednostavno nije tačna. Da li je moguće zaustaviti hrkanje i kako? Nisam se time bavio, tako da video sam na internetu da postoje neke, nešto se stavi na nos, pa da, ali nisam to istraživao, pa ne znam. Da li ste slušali pesmu od Kemala Malovčića, Oženi me, babo moj? Nisam čuo. Šta mislite o Panonskoj nizi, da li je istina da je nekada tamo bilo more, kao što smo učili? Tačno je da je tu bilo more. U periodu nakon potopa, znači kako se voda povlačila nakon potopa, znači 40 dana i 40 noći je padala kiša, izbijala je voda iz dubine zemlje i nakon 40 dana i 40 noći cela planeta je bila pod vodom, bio je jedan kontinent koji je bio pod vodom, i onda je taj jedan kontinent počeo da se izdiže polako, a da se izdubljuju okeanski baseni i došlo je do formiranja kopna tog jednog kontinenta. Prilikom tog povlačenja vode, to je išlo polako, formirani su određena mora na tom kopnu i onda u periodu 100 godina nakon potopa došlo je do razdvajanja kontinenta i onda su mi ne znamo tačno kad je ta kad je to more koje je bilo na kako ga zovu Panonsko more, kada je ono oteklo i tačno se vidi kuda je oteklo vodenim tokom reke Dunav tamo u more, tako da zaista je tu bilo, ali to je bilo u periodu neposredno posle potopa i koliko je dugo trajala to more ne znamo tačno, možda par vekova, možda manje, ali zaista je bilo. Ali bitno da se razume istorija kako je došlo do formiranja tih vodenih basena i kako su oni jednostavno otekli u okeane ili u druga more. Novak Đoković je od malih nogu imao devojku i zabavljao se sa kojom se kasnije oženio. Primer da nije tako crno imati devojku. Šta mislite o tome? Imao devojku od malih nogu, od koliko? 3 godine imao devojku. Nije imao devojku od 3 godine, imao devojku kad je bio odrastao momak. Znači, nije imao devojku od 3 godine, prijatelju. Nisi dobro informisan. Tako da, da li je on imao devojku i na koji način imao, ono što vidimo to je da su njegovi roditelji jako uticali na njega i da su oni verovatno i dozvolili da on bude u vezi sa tom devojkom, što je dobro, da se roditelji mešaju, jer Novak Đoković je ostvario to što je ostvario zahvaljujući i roditeljima, jer oni ga nisu slali u debilanu, ako Novak Đoković je samo 4 razreda išao u školu, posle nije išao, završavao je vanredno, tako da Novak Đoković je uradio to što je uradio zahvaljujući njegovim roditeljima koji su vodili njegov život, a nisu ga pustili na ulicu kao što roditelji, ogromna većina roditelja pušta svoju decu, debilana, ulica, pa se sam snađi. Zanima me kakav bi položaj muslimana bio u teokratskoj državi, o tome smo govorili. Pogledajte serijal Teokratija. Mišljeni savjet Miroljuba o depilaciji. Ja nemam lepo mišljenje o depilaciji, zašto da se čovjek depilira. Depiliraju se uglavnom žene koje otkrivaju svoje noge, pa da imaju lepe noge. Devojke čupaju obrve i žene, praktično nema žene koja ne čupa obrve. Kaže, neću da imam gusenicu. Gusenica je kad imaju dlake ovde između, to zovu gusenica. To je baš lepo kad devojka ima spojene obrve. To je onako prije, neću da imam gusenicu. Uzmi onda, brate, obri. Možeš i glavu da obriš malo. Možeš pola glave da obriš, pola da ostaviš. To je ovako fancy, budeš prava evropijanka. Tako da, koja je svrha depilacije? Mislim, suludo. U stara vremena ljudi nisu brijali brade. I onda imaju lepe, one fine brade. Ja nisam to znao kad sam bio. Ja sam postao religiozan sa 28 godina. U stvari sa 25 sam postao religiozan, ali počeo sam Bibliju da čitam sa 28.
I posle sam saznao. Šta imaš ti da briješ dlake? Če brije dlake? Brije depilacije. To nije brijanje dlaka. Ja ne brijem noge, nego se depiliram. Ne, domaćice, ti briješ noge. Budeš lepa. Imaš lepe noge. Ko će ti vidi noge? Kad izađeš među buzdovanje, da ti gledaju buzdovanje u noge. Brije noge. Briješ noge. Pa sad kad sam počela, gotovo. Pa. Brije malo. Nema lazu. I uši malo. Ja mislim da su ti se pojavile dlake na ušima, tako da... I u maloj uši. A možda i da nosimo neka dlaka. Imam pitanje za Miroljubost. Kad sanjamo mrtve, koji su nam bili veoma dragi? Ja sam sanjao brata sinoć, pa zato pitam. Inače, znam da Miroljub ima negativno mišljenje o snovima. Tako, javljaju ti se demoni, prijatelju. Razumeš? Tako da, nemoj da se baviš mrtvima, bavi se živima. I biće živ. Pozdrav za nas. Pitanje za seljaka Miroljuba. Da li je bolje da se tuširamo ujutru ili uveče? Treba se tuširaš kad se oznojiš. Ja preporučujem, ako se ti ujutru probudiš pa si znojav, istuširi se ujutru. Ja se tuširam svaki put kad se oznojim. Obično je to obično preko dana, ako sam fizički aktivan, istuširam se. Ujutru kada ustanem, ja nisam znojav. Uveče obavezno pred spavanje se istuširam, znači to mi je pravilo. I oprem kosu. A i preko dana kad se oznojim, perem kosu sa ceđim. Nekad se desi da perem kosu i da se tuširam po 3-4 puta. Ali, kako ti hoćeš? Mnogi ljudi se tuširaju ujutru da se ne bi osjećali za svaki slučaj. Uveče istuširao, a nisi se preko noći znojao. Može li se Helda jesti sirovo? Nisam isprobao, možeš da probaš da potopiš uveče, pa ujutru vidi kakva je situacija preko dana. Nisam isprobao. Zdravo Saša i pozdravi Miroljuba ako je pored tebe. Opa, filozof, a? Šta misli o Jeleni Karleuši i nju su proganjali zato što je pristalica neobavezne vakcinacije, a promoviše vegetarijanstvo i veganstvo? Da li vi smatrate da je Jelena dobra ili ne? Pa ja ljude delim na one koji nešto korisno radi i na one koji ništa korisno ne radi. Sad ja da se bavim negativnim stvarima Jelena Karleuši ne bi se bavio, ali Jelena Karleuša radi neke pametne stvari. A to je, ima negativan stav o vakcinaciji, što je dobro. Koliko mi je poznato, njeno dete imalo nekih problema posle vakcine, pa je zato ona zauzela takav negativan stav. Tako da, za ovo da ona se zalaže za vegetarijanstvo i veganstvo, to mi nije poznato, ako je tačno, odlično. Ali eto, znači, ja... Jeleni Karleuši imam pozitivno mišljenje u tom domenu što ona radi nešto korisno. Imaš puno ljudi koji ne rade ništa korisno. Ima ona, ne, ona peva ove njene pesme, mi se ne sviđaju. Mislim da se tu promoviše nemoral, ali ja neću time da se bavim. Nego bavim se time da li neka osoba nešto korisno radi. Evo, Jelena Karleuša radi nešto korisno. A ogromna većina ljudi ne rade ništa korisno. Mislim, za opšte dobro. Pozdrav iz Zagreba, voditelju emisije i njegovom gostu. Hvala. Apostol Pavle u poslanici Solunjanima pravi razliku između duha, duše i tela. Grci su koristili reč pneuma, psiha i soma, dok Biblija koristi pojmove basar ili bašar, nefeš i ruah. Budući da postoje razna tumačenja ovih pojmova, da li Miroljub može pobliže objasniti međusobni odnos kao i razliku između ovog trojstva, posebice između duha i duše, s obzirom da ljudi u pravilu brkaju sadržaje ovih pojmova? Pa ja sam o tome više puta govorio, imaš i u mojoj knjizi Religije za početnike na ovom sajtu miroljupetrović.com. Znači, čovjek se sastoji iz tela i duha. Kad se to dvoje spoji, nastaje duša. Znači, duša je spoj tela i duha. Kad se telo i duh razdvoje, prilikom smrti, onda duša ne postoji. Da li su tačna istraživanja koja govore da 2/3 fizičkih obolenja kod ljudi, kao što su tumori, imaju svoje duhovne uzroke i nastaju zbog prethodnog obolenja duha? Tačno je da je veliki procenat obolenja modernih uzrokovan stresom, a stres je bolest duha. Tako da je teško razdvojiti fizička i duhovna obolenja. Tako da, sad u kom procentu, ne mogu da kažem, ali sigurno da veliki procenat ljudi je bolestan fizički zato što je i duhovna bolest. I zato je bitno da se
I telo i duh leči istovremeno. Biljke su hrana za telo, molitva hrana za dušu, dok je informacija hrana za duh. S obzirom da se ljudi u demokraciji hrane duhovnim fizičkim smećem od hrane, star Miroljub misli o slovenskom paganizmu, rodnoverju i da li su ti bogovi u stvari demoni. Tako je, to su demoni. Šta je to? To iako, pa navodno, stara slovenska vera je bila paganska vera. To nije tačno, stara slovenska vera je bila monoteistička vera, jer su Sloveni poreklom, veliki deo Slovena je poreklom semitskog porekla, što se mnogi ne slažu, mogu da se ne slažu koliko hoće, genetika to potvrđuje, istorija to potvrđuje. Tako da su Sloveni jedno od imena za Srbe i oni su nekada bili monoteisti, posle su zastranili pa su postali pagani, kako su dolazili u kontakt s paganima, a kasnije su prihvatili hrišćanstvo, ali ta slovenska religija, kako je ti zoveš, ta paganska religija, to su zaista bili demoni. Dragi prijatelji, ako imate pitanja koje želite da postavite doktoru Miroljubu, pošaljite mi na dole navedeni mail. Ako želite da pomognete rad produkcije, imate uputstva za plaćanje. Samo da napomenem da je počela sa radom Facebook stranica Pragmatikost. Zapratite, to je to. Hvala vam što pratite, živi bili, svako dobro. Prijatelji emisije, pitanja i odgovori su paket zdrave hrane koji možete poručiti na broj telefona 063-732-7738, paket zdrave hrane za 7 dana. Integralne palačinke, integralni hleb i integralne vekle koje možete poručiti na broj telefona 060-167-4409. Sutura.co.rs Radovanović Milorad iz Bajine Bašte, broj telefona 064-311-4503, znači Sutura iz jednog komada. Ognjište, sajt, preporučujem toplo, Ognjište Srpsko, sajt koji se bavi tradicionalnim zanatima, restauracijom gusala, pravljenjem gusala i tako dalje. Vlasnik je Šević Aleksandar. Njega možete kontaktirati na broj telefona 061-114-1197. Obavezno da pogledate taj sajt. Evo, on nam je poslao ovaj suvenir, poklon da kupite nekom kada idete u goste. Topla preporuka. Ove male gusle i čutura, dobitna kombinacija. Tu ima, on pravi kalafonijum za gudačke instrumente, originalna receptura, 100% proizvodi Srbije. Ovo smo juče dobili, ja sam probao, ovo je fenomenalno. Ovo je predobro. Kozji sir, sušeni, organski, pravi domaćinstvo Vasiljević. Broj telefona 061-243-5312. Uz integralne palačinke, integralni hleb i paket zdrave hrane, ja mislim da vam više ništa ne treba. Ima namaz slani, domaći slani namaz od pečenog kikirikija sa dodatkom sušenih začina i hladno ceđenog suncokretovog ulja. Ima to i sledeći namaz je namaz slatki od suncokretovih semenki sa dodatkom rogača, meda i hladno ceđenog suncokretovog i kokosovog ulja. Proizvodi puni domaćinstvo Vasilijević. Ja sam lepo rekao, Vasilijević iz Gornjeg Milanovca. Još jednom ću broj telefona 061-243-5312. To su prijatelji.